314 hotelijera će dobiti ovu vrstu pomoći jer su ispunili uslove iz konkursa. Radi se o sredstvima od preko 10 miliona evra. Mislim da je turistička privreda tačno ne više pogođena, ali da je najviše dobila, da je jedini sektor koji je posebno tretiran u ovoj ekonomskoj krizi, da su mogli da koriste sve one subvencije koje je država dodeljivala cijeloj privredi i posebno su tretirani hotelijeri i verujem da će im to pomoći da ovu godinu nekako prežive.